Dobro večer svima i dugo sam razmišljao kako i na koji način da započnem ovo obraćanje koje bi trebalo da sublimira sve ono što smo uradili u 2021. i da istovremeno pruži horizonte razvoja za 2022. i predstojeće godine. I razmišljao sam da li da to počnemo sa konačnom procenom bruto domaćeg proizvoda, platama, penzijama, infrastrukturnim projektima. Odlučio sam za nešto drugačiji pristup. Da počnemo da govorimo o nečemu što je, čini mi se, u našoj zemlji najvažnije. To je budućnost naša, to su deca i to su mladi ljudi. I neću početi sa analizama, kritikama, pohvalama ili bilo čim, već sa onim što ćemo da učinimo od 1. januara, dakle već za dva dana. Korona je kod nas prisutna od, ili kod kad smo je zapazili, uočili i počeli se borimo protiv nje, dakle od marta 2020. godine, ako se ne varam, gotovo dve godine. Izgubili smo mnogo divnih ljudi, direktno ili indirektno, zbog koronavirusa. Ne postoji niko u Srbiji ko nije izgubio nekog svog. I ne postoji niko u Srbiji ko ne zna nekoga koji je izgubio život zahvaljujući ovoj stravičnoj pošasti. Ali smo svi zaboravili, i neću tu biti naročito originalan kada kažem činjenicu da smo, brinući o životima onih koji imaju određene bolesti, brinući o životima pre svega naših starijih, naših očeva, majki, baki, deka, da smo negde zaboravili na, valjda je to normalno, borite se za živote ljudi, da smo negde zaboravili na mlade ljude, na osnovce, srednjoškolce, studente, na mlade ljude koji su završili školovanje, o kojima niko nije brinuo ili nismo dovoljno brinuli, nismo mu dovoljno pažnje posvećivali. Kao što smo u eri kada imamo mnogo više mrtvih, indirektno od korone, od onoga što vidite kroz bolničke papire, jer dobar deo ljudi se ni ne javi, misli da će lako prevazići koronu, misli da je to običan grip. Onda nemate ni uzrok smrti, a ljudi su nam kao snoplje umirali. Imate i jedan deo ljudi koji je umirao od srca, kardiovaskularne bolesti, dakle do izliva krvi u mozak, što je značajno veći broj ljudi nego uobičajeno upravo zbog korone. Dece je nešto manje rođeno nego prethodnih godina i to je posledica između ostalog i korone, ali i mnogih drugih stvari, verovali li ne, čak i povećanje životnog standarda. I u skladu sa tim ja želim da počnem sa tim što smo uradili za decu, šta se primenjuje već od 1. januara 2022. godine, odnosno šta smo uradili za naše majke pre svega i za naše porodice, a zatim šta je to, kako ćemo pokušati da kažemo da nismo zaboravili mlade i da računamo na njih i da na njima jeste budućnost u našoj zemlji. Pod jedan, od 1. januara za prvo dete od države Srbije, dakle, ne pričamo o dodacima koje pružaju lokalne samouprave na nivou cele zemlje. Za prvo dete biće 300.000 dinara jednokratna pomoć, bila je 100.000 dinara. Ono što je novo, to je od danas, a večeras će biti u službenom glasniku kada se izglasa sad u Narodnoj skupštini Republike Srbije, to je da ćemo imati jednokratno davanje i za drugo i za treće dete po 100.000 dinara, plus
postojećih za drugo dete 2 godine puta 10.000 dinara mesečno, dakle, to nisu beznačajna primanja kada izračunate sve. Za treće dete, dakle, ide po prvi put ide 100.000 dinara plus postojećih 10 godina puta 100 evra mesečno. Dakle, za četvrto dete ide 10 godina i 150 evra mesečno. Dakle, ovo je sad kombinacija starih i potpuno novih mera za koje mislimo da će posebno u siromašnijim slojevima i u srednjoj klasi, gde inače imamo višu stopu nataliteta nego u višoj, srednjoj i višoj klasi, dakle, ako to na takav način možete da delite, dakle, viši je natalitet kod siromašnijih nego kod bogatijih, da će ovo značajno da utiče i da dodatno pomogne razvoju i svesti i da razumemo da bez dece nemamo budućnosti. Ono što je važna mera, a to je pravo na novčana sredstva za izgradnju, učešću u kupovini, odnosno kupovinu porodično stambene zgrade ili stana. Dakle, ne možete u Babušnici i u Beloj Palanci da kupujete stan. Možda i možete, ali ne često. Ali možete da kupite kuću. Država će biti spremna, doneće se uredba, pretpostavljam, 5. januara. Ovaj zakon bi večeras trebalo da bude usvojen. 5. januara će država, vlada doneti uredbu kojom će biti regulisana to da možemo od 10 do 50% pre svega idemo ka majci deteta, u izuzetnim slučajima, u slučaju smrti majke, to pravo se može preneti i na oca, ali pre svega vezuje se za majku, da može da dobije između 10 i 50% rođenjem deteta, dakle 10 do 50% ukupnog poklona od države za stambenu jedinicu. Dakle, imate kuću u Babušnici od 40.000 evra, dobit ćete 15.000 ili 20.000 evra na poklon od države Srbije da možete da kupite tu stambenu jedinicu. Mislimo da smo time mnogo... Zašto smo vezali sve za majku? Da se očevi ne naljute. Majke su i odgovornije uvek od nas. Majke su te koje će na najbolji mogući način da štite interes deteta i zato će mu želeti najbolji mogući smeštaj i zato će želeti ono što oni mogu da ulože i naravno uvek računajući na to šta država može da uradi. Ovo je ogroman novac, ne znam da li razumete. Ako kažemo da očekujemo sledeće godine oko 65.000 novorođene dece, dakle, na teritoriji Republike Srbije, samo sa ovim brojevima, negde puta 100.000, govorimo jednokratnim, puta 1.000 evra, pa negde puta gotovo 3.000 evra, pa plus sve ovo što dajemo, to ćete moći da vidite, 100 miliona evra. 100 miliona evra uložene u pronatalitetnu politiku, u politiku koja bi trebala da pruži bolji životni standard porodicama i pre svega garancije majkama, ali da konačno se pokaže da smo kao država Srbija spremni da razumemo, sagledamo ulogu majke, žene u našem društvu i da na najbolji mogući način pomognemo. U skladu sa tim mi ćemo pripremiti dodatne izmene krivičnog i drugih zakona kojima ćemo još snažnije uvesti preventivne mere u borbi protiv nasilja nad ženama, a sagledavamo u ovom trenutku kako i na koji način zajednički, i to ćemo raditi zajedno sa nevladinim sektorom, sa civilnim sektorom, kako i na koji način da se izborimo protiv vršnjačkog nasilja. Danas je to jasnije nego ranije, koje ranije nije bilo u manjem broju slučajeva nego danas, zato što imate telefone kojima najčešće dečaci, ali neretko i devojčice, snimaju to nasilje, ponose se time, to moramo zajednički da pokušamo da zaustavimo i da se izborimo. Ono što je veoma važno za sve ljude, mi smo ovu godinu, o čemu ću nešto više da govorim, pokušat ću da vas ne gnjavim suvoparnim podacima koje ćemo iznositi u danima pred nama. Mislim da je važno da kažem da smo pripremili jednu potpuno novu meru i večeras je prvi put saznajete. Dakle,
za sva lica od 16 do 30 godina, odnosno do 29 godina i 11 meseci i 29 ili 30 dana, dakle, pripremili smo meru koja će se brzo realizovati, a to je mera naše podrške tim mladim, da bismo pokazali našu pažnju, ne zato što time rešavamo bilo kakav problem, i da bi ti mladi u ovakvim teškim uslovima mogli da kažu, evo, jedan dan nam je država pokazala da može da izdvoji za nas, makar u pažnji. I zato ćemo svim mladima koji su napunili 16 godina, jer oni imaju obavezu da imaju ličnu kartu, do lica koje imaju, koje će u 2022. godini napuniti 30 godina, ali bar jednim delom u 2022. godini imati nepunih 30 godina, imaće pravo da se prijave u periodu od 15. januara do 30. januara i već 1. februara da dobiju novčani iznos od 100 evra, dakle, to je računajte negde oko 1.050.000 lica između 16 i 29, odnosno 30 godina, dakle, koji će od države dobiti na poklon 100 evra, dovoljno je samo vrlo jednostavna procedura, dovoljno je samo da se prijavite, ostavite broj lične karte, računa u banci i novac će vam leći oko 1. februara, ako se ne varam. Ne, ne varam se. Dakle, zdravstveni radnici će dobiti, što je veoma važno, podršku od 10.000 dinara. Svi zdravstveni radnici, kompletan zdravstveni sektor i kao naša posebna zahvalnost za sve što su činili u ove dve godine. Dakle, 10.000 dinara podršku 15. januara. 1. februara isplatit ćemo 100 evra, dakle nešto više od 10.000 dinara, 11.700 dinara, 11.800 dinara, dakle isplatit ćemo mladim ljudima između 16 i 30 godina i odmah potom 10. februara ide pomoć penzionerima od 20.000 dinara. Dakle, ako vidite kolika je to pomoć, o kolikom broju ljudi i u ovom slučaju reč, to je negde oko gotovo 3 miliona, 2 miliona i 930.000 ljudi. Dakle, da ne bih govorio precizno koliko je zdravstvenih radnika, koliko je penzionera u našoj zemlji. Mislim da su to veoma dobre vesti i mi to možemo da uradimo zahvaljujući dobrom stanju javnih finansija. Ovu godinu završavamo. Ovo su sad važni podaci koji statističarima i ljudima koji se time bave mogu mnogo da znače. Dakle, ovu godinu završavamo sa stopom javnog duga 56,9% opšte države u odnosu na bruto domaći proizvod, odnosno 57,5% u odnosu na konsolidovanu državu, to je kada na ovo što radi država dodati lokalne samouprave. Tako da je ta stopa javnog duga ispod nivoa koji smo očekivali, zahvaljujući i uštedama koje smo postigli i da nismo imali problema u energetskom sektoru u decembru mesecu, ta bi stopa bila i za nijansu niža, tako da to dovoljno govori koliko smo na domaćinski i ozbiljan način postupali. Želim da vam saopštim, dakle, našu konačnu, ali flash procenu, ona može da se razlikuje plus minus 0,1. Naša je procena, dakle, da naša je procena da godinu 2022. završavamo sa stopom rasta od plus 7,5. I ja ću vam pročitati kako to ide. Govorimo o stopi realnog rasta. Poljoprivreda je zabeležila minus 4,4 i poljoprivreda nas je koštala veće stope rasta zato što smo imali sušu i veoma ozbiljne probleme i zato što su 18., 19. i 20. posle vrlo loše i teške 17. 18., 19. i 20. su bile gotovo perfektne godine što se roda tiče. Ove godine je suša, kao što vidite, uzela svoj danak i to nas je koštalo ukupnim brojevima. Industrija, plus snabdevanje vodom, plus 6,5, građevinarstvo plus 16,5, usluge plus 8,3, neto porezi plus 7,9, ukupna stopa rasta 7,5. I ako pogledate, želim samo da vam objasnim da biste razumeli, to je de facto posle Irske, koju ne možemo da računamo zbog čudnih brojeva vezanih za ove multinacionalne kompanije, drugačije oni računaju, drugačiji je sistem, dakle, Facebooka, Apple-a, Google-a, ne znam.
ali mi smo u prethodne dve godine zemlje sa najvišom stopom rasta u celoj Evropi. To nikada nije bio slučaj u istoriji naše zemlje i ne postoji šansa da nas neko stigne. Mi smo analizirali sve brojeve, Litvanija ima mnogo nižu stopu od očekivane u ovoj godini. A zašto to kažem? Zato što će vam neko reći pa mi imamo plus 10%. Pa jeste, ali ste imali minus 10 ili minus 12 prošle godine. Ili recimo neki će reći imamo plus 12, a imali su minus 15. To znači da su oni dalje u minusu čak 4,8, ne 3. Pošto drugačije ide računica, dakle u minusu 4,8, a mi smo u plusu, boga mi 6,7, 6,6, 6,7 u dve godine. Takav plus niko neće imati. I to je veliki uspeh građana Srbije. Ja njima hoću da čestitam. Oni su dobro razumeli šta je to što smo mi pokušali da uradimo, ali su ovim građani Srbije pokazali da možemo da pobeđujemo u svemu. Ne samo u sportu, koji je uvek bio okupljalište za naše ujedinjavanje i za naše zajedništvo. Danas moram da kažem da smo svi zajedno uspeli ovako ujedinjeni da napravimo u prethodne dve godine, jer morate da analizirate ceo korona period, dakle, Srbija ima najvišu stopu rasta i to nije u pitanju koliko će negativna da bude ili koliko manje negativna u odnosu na druge, već je visoko pozitivna i mi čak ovakvu stopu rasta, posebno što nismo imali veliki pad, nismo imali ni jedan put u poslednjih, od kada 2004. kada merimo, 2002. kada se meri zvanično po pravilima Eurostata. Tako da, po ovom pitanju čestitam građanima Srbije, to mnogo znači. Mi očekujemo da ovu godinu naš BDP završimo na 53 milijarde, a naša je procena da ćemo, a ne zaboravite da smo pre samo 7 godina imali 33 milijarde. Dakle, da ljudi me razumeju, da se ne izgube u svim ovim brojevima. Ukupna vrednost svega što smo stvorili pre 7 godina, pre 9 godina je bila i niža od toga, ali da kažem pre 7 godina je bila 33 milijarde evra. Danas mi idemo na 53 milijarde evra. Samo da vidite koliko je Srbija napredovala. Sljedeću godinu očekujemo da završimo na gotovo 58 milijardi evra. Dakle, brz i ozbiljan napredak. Da biste razumeli samo to, pročitat ću vam izveštaj mase neto plata u toku godine. 2012. je bilo 8 milijardi 188 miliona 287 446 evra. Dakle, zapamtite 8 milijardi 188. Znate li kolika je neto masa plata u 2021. 14 milijardi 877, dakle gotovo dvostruko više. U bruto iznosu to je 11 milijardi 365 prema 20 milijardi 527. I to pričamo u evrima. To je samo da ljudi vidite koliko smo napredovali, koliko se Srbija promenila. Iako to mi neretko ne volimo da vidimo i ne volimo sebi da priznamo, jer je uvek za svakog od nas lakše pronaći razlog da nečim budemo nezadovoljni, da pomalo kukamo i da pronalazimo i sebi, što nije loše, ali i drugima mane. Ono što je važno, što me je posebno obradovalo, neto efekat migracije danas u Srbiji da imamo 92.300 više ljudi koji su se vratili u našu zemlju u odnosu na oktobar prošle godine. I to je uradio procena programa Tačka povratka na osnovu procene tima UNDP-a. Dakle, veoma važna vest i nije važno da li je 10.000 manje ili 10.000 više. To je fantastična vest jer to znači da ćemo imati sve više ljudi koji će se vraćaju i moramo posebnu pažnju da posvetimo povratku ljudi i uglavnom se vraćaju visoko obrazovani. Ono gde imamo problem što moramo da uradimo i čemu moramo se posvetimo, vidim da je jedna susedna zemlja, nije problem ni da kažem Hrvatska, adresirala taj problem. Mi ćemo morati da uložimo mnogo u povratak vodoinstalatera, zavarivača, stolara, mehaničara, električara, zidara, svih zanatlija morat ćemo da uložimo mnogo, mnogo, mnogo u njihov povratak, zato što je to ono što će nam u ogromnoj meri nedostajati u periodu koji je pred nama. I zato ćemo u te namene i za te svrhe morat ćemo da potrošimo mnogo novca. Ove godine otvorili smo, govorim samo o velikim pogonima i fabrikama, potpuno novih 18 fabrika,
Planirana vrednost investicije je 768 miliona evra za ukupno 11.680 radnih mesta. Položeni kamena temeljaca bilo je u poslednjih 6 meseci 6, ukupno planirana vrednost je oko 221 milion evra i za novih 1540 radnih mesta. Mi smo najveći rast u okviru ovog dela gde pričamo o industriji zabeležili u rudarstvu i želim da vam kažem da je to zahvaljujući pre svega Ziđinu i Borskom rudniku, odnosno kako oni ga nazivaju Timočkom rudnikom Čukaru Peki, posebno u poslednja 2 meseca, novembar i decembar, to su impresivni brojevi. Privatizovali Petrohemiju posle mnogo godina mučenja, jer time garantujemo sigurnost i svim zaposlenim i to zavisi od primarnog benzina, malim delom i od gasa i to nije bilo ni moguće pronaći bilo kojeg drugog zainteresovanog za Petrohemiju. Ono što je važno, to je da priliv po osnovu bruto stranih direktnih investicija za period od 20. decembra iznosio 3 milijarde 611 miliona evra. To znači da ćemo biti gotovo na nivou rekordne 2019. godine i to je oko 60% ukupnih stranih direktnih investicija za ceo Zapadni Balkan. Naša politika je subvencionisanja, ali rekao bih stabilnog i čvrstog dinara, naša politika nemenjanja poreskih stopa, naša dobro stanje javnih finansija doprinalo je tome da imamo veliki broj zaposlenih ljudi, novozaposlenih ljudi, ali da imamo i veliki broj stranih direktnih investicija. Ono što je za vas važno, želim da vam kažem da devizne rezerve na kraju novembra su iznosile 16,5 milijardi evra bruto, odnosno 13,9 milijardi evra neto. U prvih 11 meseci 2021. godine su povećane za gotovo 3 milijarde evra. Dakle, mi smo u teškoj godini, u uslovima koronavirusa, uvećali za 2,96 milijarde evra naše devizne rezerve, uglavnom kupovinom deviza na tržištu, što vam govori o snazi države, o napretku države i o tome koliko nam svi drugi parametri stoje dobro da bismo u tome uspeli. Trenutno zlato u deviznim rezervama iznosi 37,3 tone, najviše ikada, i kupili smo tokom 2019. i 2020. u inostranstvu 12 tona i zajedno sa jednom tonom koju smo zatekli u Londonu od ranije, svih 13 tona prebacili, govorim 12 plus 1 u trezore Narodne banke Srbije i svo zlato u zemlji. Vrednostno je od 2012. povećano preko 3 puta, od 0,6 milijardi na 1,9 milijardi i kupujemo redovno i na domaćem tržištu od Ziđina, dakle zlata koji se proizvede u Boru i Zaječaru, kako hoćete, u Timočkom delu. Kupili smo ukupno 3,5 tone zlata od njih, dakle to imate 2 plus 1,5 tonu zlata. Što se tiče finansija, važno je da istaknem da je Standard & Poor popravila izglede za dalje povećanje kreditnog rejtinga i na korak smo od investicionog rejtinga kakav imaju najbolje zemlje Evropske unije. To smo obećanje dali još 2018. godine i verujemo da to možemo da u potpunosti ispunimo 2022. godine. Minimalna cena rada iznosiće 35.000 dinara, uvećana je za 9,4%, plate su uvećane u zavisnosti kom delu javnog sektora, govorimo između 7 i 8% i to važi već od 1. januara. Dakle, penzije 5,5%, ali upravo zato smo išli sa ovom podrškom penzionerima od 20.000 dinara, što bi bilo veoma, veoma značajno za njih. Ono što bih, ako mi dozvolite, govorio, to je oko našeg programa i šta je to što mi mislimo da u narednom periodu je veoma važno. Mi smo, samo ću vam reći, do 2025. i do 2030. i gledat ću da brzo završim pre nego što odgovorim na vaša pitanja. Dakle, naša ideja je da Srbija 2020. prosečnu platu ima 900 evra. Mi se ne igramo, mi nemamo hazarderske poteze, mi smo mogli i plati i penzije da uvećamo značajnijim procentima, bez prevelikog rizika, ali mi smatramo da je bolje kamen po kamen palača i zrno po zrno pogača, nego da rizikujemo da ugrozimo stabilnost naših javnih finansija i da se vratimo u neki raniji period nesigurnosti i nestabilnosti kakvom smo neretko imali priliku da svedočimo. Ali Srbija 2025.
Mi očekujemo da u kapitalne investicije uložimo čak 14 milijardi evra. 9 milijardi evra je za saobraćajnu infrastrukturu, milijarda evra je za vodovod i kanalizaciju, to je samo do 2025. Dakle, idu veća ulaganja za vodovod i kanalizaciju, čak do 4 milijarde evra. 700 miliona evra za mlade, 600 miliona evra za zdravstvo, 600 miliona evra za obrazovanje i digitalizaciju, 500 miliona evra za infrastrukturu, kulturu i turizmu, 500 miliona evra za energetiku, to će se menjati, ići će verovatno na milijardu, 500 miliona evra za razvoj sportske infrastrukture, što znači od odbojkaškog nacionalnog centra, novih bazena, stadiona do svega drugog, atletskog, fudbalskog, 300 miliona evra za infrastrukturu u poljoprivredi. Do 2030. za nas je veoma važno, dakle, da tu će biti mnogo više infrastrukturnih radova i negde ukupno oko 37, čak 38 milijardi evra, ukoliko budemo imali ovakvu stopu razvoja kakvu imamo danas, računajući sa ovih 14, odnosno 15 milijardi. Dakle, do 2030. Srbija mora da bude prepoznata kao važna tačka na svetskoj mapi razvijenih tehnologija. Nama je cilj da nastavimo ulaganja. Prvi institut imamo za veštačku inteligenciju u regionu, da nastavimo sa tim ulaganjima, da nastavimo sa ulaganjima u energetiku, u ceo informaciono-komunikaciono-tehnološki sektor ili IKT sektor, kako ga mi nazivamo. Dakle, i moramo da budemo jedna od najmodernijih država sa udelom takvih poslova. I mi verujemo da ćemo sa ovakvim ulaganjima do 2030. dostići 2% bruto domaćeg proizvoda ulaganja u istraživanje i razvoj. Te kada to budemo uspeli da postignemo, tada možemo da kažemo da smo zemlja koja sa sigurnošću ima budućnost, zemlja koja prati trendove najrazvijenijih zemalja sveta i koja sa njima može da se poredi po tom pitanju. Očekujemo da će do 2030. izvoz IKT usluga biti preko 10 milijardi evra. Ne zaboravite, pre samo 4 godine udeo IKT sektora u BDP-u je bio nepunih 5%, poljoprivrede 10%, danas je poljoprivreda na 6,% a IKT gotovo na 9,29%. Očekujemo takođe da bioekonomija u Srbiji ostvaruje godišnji prihod veći od milijardu evra, a da start-up kompanije sa primjenom veštačke inteligencije će dostići vrednost od nekoliko milijardi evra. Menja se svet, mi moramo da idemo u korak sa svetom, pratimo sve to i to su naši planovi. Srbija će imati 2030. godine najmanje 6 naučno-tehnoloških parkova i bit će izgrađeni novi u Kragujevcu i Kruševcu i razmatramo možemo li i hoćemo li imati snage i dovoljno ljudi za 7. naučno-tehnološki park u Novom Pazaru. Dakle, to su stvari, za to su nam potrebni ljudi, nije potreba novac. Da je pitanje samo novca, to bismo brzo i relativno lako rešili. Želim još nekoliko vesti za ljude koje mogu da budu važne. Dakle, ja sam dobio nekoliko pisama i mnogo informacija i stručni ljudi iz vlade su mi to dostavili. Oni su razgovarali sa predstavnicima, sa ljudima koji su ne samo organizovali proteste, već koji su se pobunili protiv mini hidroelektrana na reci Studenici. Zašto ovo govorim? Zato što ćemo u narednom periodu morati mnogo da ulažemo i u reverzibilnu hidroelektranu Bistrica i u Đerdap 3 i u obnovljive izvore. Morat ćemo da otvorimo raspravu oko takozvanih modularnih nuklearki, jer da vidimo kako ćemo da rešavamo to u narednih 10-15 godina. Naravno, to je veliki i dug period pred nama. Ali smo sagledali nekoliko stvari i ja sam zajedno sa predsednicom vlade i drugim ljudima koji su zaduženi, tu je bilo i različitih grešaka, ali želim da vam kažem, dakle, da postoji mini hidroelektrana Studenica gde je investitor Srpski pravoslavni manastir Studenica instalisane snage 94 kW i oni imaju status povlašćenog proizvođača od 11.1.2011. Nemamo problem sa tim. Ono sa čim su ljudi imali problem, to su mini hidroelektrana Ušće, investitor Šumadija, gde je instalisana snaga 1120 kW i njima istekla energetska dozvola, nisu je produžavali, nisu se prijavljivali za građevinsku dozvolu. Razgovarat ćemo sa investitorom dodatno, ali taj projekat gledat ćemo da zajedno sa
i u dogovoru sa investitorom da bi to najmanje koštalo i državu Srbiju, a da zadržimo korektnost prema svakome koji misli da u to treba da uloži novac, da se taj projekat prekine. I drugo je mini hidroelektrana Ušće, vlasnik Hidrostena, nije u zaštićenom području, ali lokalna zajednica je apsolutno protiv te mini hidroelektrane. Mi smo već obavili razgovore sa investitorom, zamolili ga da odustane od te mini hidroelektrane, u tome smo uspeli, zato što naravno ne želimo da bude neko ko će da plaća desetine ili stotine miliona evra zbog neispunjenih obaveza. U tome smo apsolutno uspeli, tako da ljudi iz Ušća, Baljevca, Raške, Bogutovca, celog regiona Južnog Kraljeva, dakle, mogu, imamo ovde i neke druge, ali to su im od manjeg značaja, dakle, Devića, za koje se nisu ni bunili, i za Elektroušće, DOO i tako dalje, dakle, i od mini hidroelektrane Brevina 2 takođe neće biti ništa, tako da ljudi mogu mirno da spavaju i da znaju da ćemo sačuvati reke, vode naše zemlje, kao što ćemo u narednom periodu ulagati mnogo u hranu, morat ćemo da povećavamo sve naše strateške rezerve, sve naše robne rezerve i sa pšenicom i kukuruzom, ali i svim drugim robama koje su neophodne za život stanovništva. I dolazim do onoga što je, rekao bih, za neke ljude ili za sve nas možda na kraju krajeva najvažniji ili uslov bez koga se ne može bilo šta od ovoga o čemu smo govorili ili pričali da se ostvari, dakle, a to su mir i stabilnost u ovim uslovima u kojima ne znate ko pije, ko plaća u svetu, uslovima energetske nesigurnosti, uslovima raznovrsnih ratnih pokliča, uslovima ubrzanog naoružavanja svih. Naš glavni cilj mora da bude očuvanje mira i stabilnosti. Mora da bude želja da obezbedimo nastavak prosperiteta našim građanima i da ljudi znaju da ćemo da učinimo sve što je u našoj moći, da našu zemlju osiguramo, da obezbedimo svako dete, svakog čoveka i da vodimo politiku aktivno, a ne pasivno. Ne samo da gledamo što se dešava oko nas. I upravo zato smo poveli politiku i doneli odluke veoma važne u okviru inicijative Otvoreni Balkan. Verujem da će ova godina biti godina ne samo donošenja bitnih i značajnih odluka u okviru inicijative Otvoreni Balkan, već da će ona značiti i priključenje nekih drugih sa Zapadnog Balkana toj inicijativi, jer prosto argumenti su neporecivi. Koliki to značaj predstavlja za svaku od zemalja, za svaki narod, za sve građane svih entiteta na području Zapadnog Balkana. I potpuno sam siguran i uveren da će ovo biti godina velikog uspeha i napretka te inicijative. Ali ta inicijativa je pre svega jedan veliki i značajan mirovni projekat, a onda sledstveno tome i veliki ekonomski projekat od interesa za sve nas. Želeo bih da se osvrnem na kraju na još jednu temu, a to je referendum po pitanju pravosuđa i našeg odnosa u budućnosti prema pravosuđu. Ja ne umem da objasnim kao profesor Petrov, kao mnogi ljudi iz civilnog sektora poput Dragane Boljević i mnogih drugih, zašto je izlazak na referendum 16. januara važan. Ja pozivam ljude da učestvuju u referendumu. To nije partijski, to nije politički referendum. Ja to govorim zato što znam koliko problema mi imamo sa ubeđivanjem dela ljudi i u političkoj stranci koju vodim, zato što oni ne žele da se državi oduzimaju ingerencije i prerogativi vlasti u okviru pravosuđa, veći deo siguran sam želi, ali ja mislim da je ovaj referendum važan za budućnost naše zemlje. Važan zbog toga što mi moramo da kažemo sebi hoćemo li da nastavimo svoj evropski put. Po dva, mnogo važnije od toga je, iako ovo prvo nije nevažno, ali mnogo važnije od toga je hoćemo li zaista da pokušamo da imamo nezavisno pravosuđe i samostalno tužilaštvo,
kao što ga nismo imali i nismo ga dobili reformom iz 2009. godine, naprotiv. Imali smo bezbroj problema koji se i danas vide na svakom mestu i neretko su ljudi nezadovoljni zbog toga i misleći da je država za to kriva. I zato je važno da izmestimo pravosuđe i rad tužilaštva koliko je to moguće iz svih državnih organa, da eksperti, da ljudi koji imaju poverenje sudija, tužilaca budu ti koji će da odlučuju o postavljenjima najvažnijim u našem pravosuđu i u našem tužilaštvu i da nevezano za to ko je na vlasti, uvek možemo da se ponosimo nezavisnim pravosuđem i samostalnim tužilaštvom. I kada dođete do ove teme koja neko će da kaže ne može se na hleb, taj komentar sam opet čuo od svojih saradnika, zato ljudi nisu zainteresovani. Ne može se možda na hleb, ali znači veći stepen demokratije u našoj zemlji, znači na kraju krajeva i da se time isipa gorivo u traku, zato što ćemo imati više investitora, zato što će investitori biti sigurniji u pravni poredak i načela vladavine prava u našoj zemlji, znači da to ne zavisi njihov položaj od onoga kako će se neke vlasti prema njima obhoditi, već da zavisi pre svega od poštovanja prava, poštovanja zakona i da imamo solidno, veoma solidno nezavisno pravosuđe i samostalno tužilaštvo. I da me ne biste vi pitali, iznenadit ćete se koja mi je želja za 2022. godinu. Ja mnogo godina već nisam išao na sportske manifestacije, da mi ne bi govorili da upotrebljavam ili zloupotrebljavam. Neki će naravno da kažu nisi išao, da ti ne bi vikali onaj čuveni slogan o dve reči. Dakle, kako god. Šta god da inače kažem, neki će uvek da za 180 stepeni obrnu moje reči, ali sam, ako se sećate, pred utakmicu sa Portugalom imao i osjećaj i dovoljno hrabrosti da preuzmem tu vrstu odgovornosti i da poželim sreću našim fudbalerima. Videli ste već posle prvog primljenog gola da sam ja bio kriv za taj poraz koji se posle pretvorio u veličanstvenu pobedu. Moja želja, i upućujem i selektoru Stojkoviću i svim našim fudbalerima, da u drugoj polovini godine uđemo u polufinale svetskog prvenstva i ja sam siguran da će ti momci to da urade. Mi kada smo ujedinjeni i kada smo zajedno, možemo da budemo u Evropi najbolji po stopi rasta, a možemo, Boga mi, u fudbalu da budemo u četiri nacije na svetu. Tako da, uz malo sreće, ja verujem u njih i ovo mi je jedna želja koja nema veze sa politikom, nema veze sa mojim poslom, ali dao sam sebi za pravo da je na ovakav način javno iznesem i nadam se da mi niko zbog toga neće zameriti. Pre svega se nadam da mi Dragan Stojković i fudbaleri neće zameriti na tome. Možda sam im preveliki teret stavio na leđa. Izvolite ako imate neko pitanje. Ja sam spremio iz svake oblasti, nisam želeo da govorim o svim pitanjima, zato što će o dobrom delu tih pitanja ministri i predsednica vlade govoriti i o Ministarstvu odbrane i unutrašnjih poslova i Ministarstvu poljoprivrede i povratku prehrambene industrije, dakle, od Budimke, Voćara do mnogih drugih kompanija koje smo gubili u prethodnom periodu. Tako da, ponosan sam na naše rezultate. Uvek možemo bolje, ali je za to potrebno naše jedinstvo i da budemo ujedinjeni, da zajednički stremimo u tom cilju i onda ne postoji granica za naše snove. Izvolite. Hvala, predsjedniče. Izvolite, možemo da pređemo na vaše pitanja. Agencija Tanjug, Julija, izvoli. Dobroveče, Julija Bakić-Tanjug. Predsjedniče, imam dva pitanja za vas. Očekujete li bilo kakvu konstruktivnost od Kurtija, iako od međunarodne zajednice dobija sve više poruka da je dijalog jedino rešenje, on kaže da Srbija neuporedivo više treba da se promeni. Kaže takođe i da je spreman, ali da ne zavisi od njega. Od koga zavisi? Od vas ili od Brisela? I drugo pitanje odnosi se takođe na jednu aktualnu temu u sledećoj godini, a to je da će sledeća godina biti izazovna s obzirom na trenutnu, ali i tek najavljenu energetsku krizu. Koliko mi kao zemlja u usponu imamo razloga za strepnju? Hvala. Da, neki su naučili da im to zvuči ponekad sarkastično, ponekad smešno kada govorite zemlja u usponu. Da, Srbija je baš zemlja u usponu.
kada ste prvi u Evropi u dve godine koronavirusa po stopi rasta, prvi u Evropi, onda to ipak znači nešto. Govori nešto i o našoj zemlji, o našim građanima, govori pa malo i o onima koji su vodili zemlju. A svakako da za nas nije laka situacija, ali kao što vidite, mi smo bili na oprezu, sebe smo kritikovali, a ljudi u stvari nisu osetili nikakvu krizu. Niti će je osetiti. Sem 1,6% domaćinstva kojima je struja bila isključena više od 24 sata, niko u Srbiji nikakvu krizu nije osetio. Neće je osetiti, daćemo sve od sebe. Brinem za period druge polovine januara, pre svega, prva polovina februara, kada će biti hladniji dani, ali sve o svemu brinem ne zbog toga što mi nismo spremni u ovom trenutku, nama su svi blokovi u punom kapacitetu, punom, lažem. Kad kažem u punom kapacitetu, nisu u punom kapacitetu zašto nije puna snaga, ali su svi uključeni, dakle, svih 4A i 4B plus 2 u kutu su nam uključeni, dakle, svih 10 funkcionišu. I pogledajte koliko je to postalo zanimljivo i koliko je to postala čak dobra stvar, da kada god imamo problem, recimo, sa mlinom u jednom bloku, kada imamo problem sa požarom na mašini, odmah se to posmatra kataklizmično, mi to prevaziđemo u roku od 10 sati, 15 sati i sve bude u sistemu ili, kako to energetičari kažu, na mreži, a da vi ništa ne osetite. I hoću da se zahvalim rudarima, hoću da se zahvalim onima koji kopaju ugalj, hoću da se zahvalim ljudima koji rade u našim termoenergetskim postrojenjima, dakle, i u Kostolcu, i u Tentu, i u Moravi, dakle, na svakom mestu, rudarima u Resavici, rudarima u Drmnu, rudarima u Kolubari, koji u teškim uslovima isporučuju ugalj, isporučuju lignit i obezbeđuju struju za sve naše građane, da ljudi ne osete ništa. Što se gasa tiče, ja stvarno ne mogu da odgovaram na svaku neistinu, ali od januara nama pod istim uslovima se nastavlja cena od $270 po milionu kubnih metara, osim što plaćamo dodatne količine gasa koje uzimamo, a zbog napretka industrije, zbog napretka Srbije u celini je to neophodno. Istovremeno verujem da ćemo od naših ruskih partnera obezbediti veće količine za januar i februar od predviđenih, tako da ćemo imati neuporedivo povoljniju cenu, čak i za taj dodatni deo koji nije ugovaran ranije i koji nije pripadao našim zahtevima i potrebama za 2020. i 2021. godinu. Tako da verujem da ćemo čak i to imati od 1. januara. To je što se energetske situacije tiče. Što se Kurtija tiče, ja ne volim da komentarišem takve stvari. Za mene je veoma porazno to da oni ne puštaju ni Veljka Odalovića, ni Petkovića, zato što se ponašaju kao neko ko misli da treba da izazove incident, da izazove Srbiju da reaguje, da bi onda mogao da traži zaštitu Amerikanaca, Nemaca i svih ostalih. Istovremeno to da kaže da neće biti referenduma koji će se održati u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji. Ja samo moram jednu stvar da vam kažem, a to je da ću postaviti pitanje međunarodnoj zajednici, kad kažem međunarodnoj zajednici, Evropskoj uniji, Amerikancima i svim ostalima koji podržavaju manje ili više nezavisnost Kosova, a hoće li tako reagovati pošto znaju da mi to ne podržavamo, ukoliko Srbi na Kosovu i Metohiji prestanu da učestvuju na njihovim izborima, ili, ne daj Bože, na severu kažu da takvih izbora neće ni biti. Šta će onda da rade, da ih tenkovima uteruju? Doduše, tenkova nema, ili oklopnim vozilima da ih uteruju na biračka mesta. Šta će da rade? Ne razumem zašto ti ljudi vole da izazivaju incidente i da stvaraju tenzije, ali dobro, njihov izbor. Naše je da uvek budemo u svoj narod, da čuvamo mir i da poštujemo Ustav Republike Srbije. Izvolite, ko imate. Izvolite. Stefan Goranović, Euronews, Stefan, izvolite.
Hvala, dobar dan, odnosno dobroveče, Stefan Goranović, Euronews. Ako mogu samo dva pitanja, molim vas. Prvo je u vezi sa, pomenuli ste već nabavke gasa mimo onih količina i cene koje ste pomenuli, čini mi se $270 za 1000 kubnih metara. Koliko trenutno na dnevnom nivou izdvajamo novca za te dodatne količine? Ako se ne varam, reč bi trebalo da bude od 4 miliona kubnih metara dnevno. I koliko u ovom trenutku imamo, koliko se koristi skladište Banatski dvor? Znači, ja da razumio sam. A drugo pitanje je u vezi sa ovim podsticajnim merama, odnosno merama za podsticaj rađanja. Pominjali ste i najavili razne te finansijske podsticaje, ali šta će se uraditi na, na rešavanje jednog velikog problema sa kojim se suočavaju svi roditelji u Srbiji, a to je akušarsko nasilje, to je situacija u kojoj roditelji moraju da plaćaju jako mnogo tokom, recimo, perioda trudnoće ili nakon porođaja sa velikim količinama novca koje se traže kao mito tokom, pre i nakon porođaja. O čemu govorite, izvinite? Da plaćaju lekare? Da, da. Pretpostavljam da se veliki broj roditelja suočava sa time u Srbiji. Ja se nisam suočio sa tim. Odneo sam kakav je naš običaj, možda bi to neko rekao da je protivzakonito za svako dete koje mi se rađalo piće, da počastim babice i doktore, niko mi nije tražio nikakav novac. Dajte, molim vas, ako se to traži, dajte da uhapsimo te ljude. Dajte, ko Boga vas molim, nemojte da pričamo, čuo sam da se to traži. Ako ste vi uvereni u to, dajte nam jedan primer, da za primer odmah uhapsimo tog lekara ili bilo koga ko je tražio 100 evra za bilo kakvu pomoć za rađene dece. Dajte, ko Boga vas molim, samo da ne bude na pričama. Čuo sam, rekao mi komšija, njemu javila komšinica, a njemu tetka, a njoj strina. Dajte, ko Boga vas molim, dajte nam jedan, dajte nam ime i prezime, idemo odmah da uhapsimo toga. Ja mislim da je to najbolji odgovor. Takve stvari ne smije se dešavati. To je pitanje poštovanja, odnosno nepoštovanja krivičnog zakona. Zato idete u zatvor. To nije pitanje nečije dobre volje ili ne. To je predviđeno krivično delo. Recite nam, prijavite to lice koje je to uradilo i time ćete da pomognete svim ostalim. Ja moram da kažem da nisam imao takvo iskustvo. Ali to nije pitanje, možete kažete, ajde, Vukan je pre 4,5 godine rođen, pa sam tad bio visoki funkcioner u zemlji, pa ajde možda, kao nisu, ali bio sam niko i ništa kada su mi se rađali Danilo i Milica, niko mi nikad ništa nije tražio. Uvijek je zavisilo od dobre volje. To je neki kod nas jedan bezvezni običaj, ali običaj da kada vam se rodi dete, da počastite sve. Ali to nisu ni pare, niti bilo šta, to je vaša dobra volja, hoćete da počastite. Ja sam hteo. I kad mi se, ne znam, nisam stvarno za to čuo. Ne znam gde ste to, možda to neko priča. Ali molim sve ljude, umesto da pričaju, samo da prijave nadležnim organima i videće hitnu i brzu akciju naših nadležnih organa. Što se tiče prvog pitanja, u zavisnosti od dana, koliko toga trošimo i kako trošimo, zato što nisam siguran da je bilo pametno planiranje u 2020. i 2021. godini, jer smo mogli da se izborimo za veće predviđene količine gasa. Ali je problem u predviđanju većih količina gasa, kad me već terate da ulazim u detalje, što bismo mi morali da platimo nepreuzete veće količine gasa. Nemamo mi dovoljno skladišta gde bismo mogli da ga upumpamo, dakle, nemamo dovoljno skladišta i da nam se to desi, mi bismo morali to da platimo. Tako da samo hoću da znate da nije to uvek lako proceniti, ali očigledno da procena pre godinu, godinu i po dana kada je pravljena, nije napravljena dobro. I danas moramo da uvozimo značajne količine gasa. Nekad uvozite 2 miliona, nekad uvozite 5 miliona. Ja verujem da će taj problem biti i dodatno rešen od 1. januara i očekujemo to i iz mog razgovora sa predsednikom Putinom i sa Aleksejem Borisovićem Milerim. Ja verujem da ćemo to pitanje još povoljnije rešiti. Za nas je sad naravno važno, mnogo važno kako ćemo da rešimo dugoročni ugovor po pitanju snabdevanja gasom, šta ćemo dalje da radimo sa širenjem
gasa i gasne mreže po regionu. Koliko sutra očekujem da se potpiše prvi sporazum oko gasa i provođenja gasa ka teritoriji Republike Srpske ka Banja Luci i tako dalje. Tako da mnogo posla imamo tu pred nama. Mnogo posla tu imamo pred nama. Ja to ne mogu da znam, ali to zavisi na dnevno kakva je situacija na tržištu i na kom spotu. Pa za ono što uzimate, uzimamo na zapadu, ne uzimamo od Rusa. Dakle, samo da to imate u vidu. Uzimamo na zapadu, a ne od Rusa, zato od Rusa tražimo dodatne količine i zato verujem da ćemo ih od 1. januara obezbediti. Jer ja sam rekao predsedniku Putinu i zamolio ga i za gibkost i za fleksibilnost i za dodatnu podršku i mislim da će biti, tu je važno pitanje Banatskog dvora. Mi trenutno u Banatskom dvoru imamo negde oko 18 miliona kubnih metara, što je gotovo ništa. U našem delu, u ruskom delu ima više i verujem da će nam Rusi baš iz tog dela Banatskog dvora isporučivati po veoma povoljnim cenama. I te dodatne količine, dakle osnovne količine, uvek imamo po ceni od 270 miliona, po 270 dolara po milion, na milion kubnih metara, dakle. A ove dodatne količine, verujem da ćemo imati mnogo povoljnije cene. To je ono što smo mi mogli da uradimo i dalje je situacija kod nas bolja nego bilo gde drugo. Izvolite, ako imate još neko pitanje. Izvolite, Rada Komazec, Jedinstvo, Rado, izvoli. Dobro veče. Ja bih se vratila na Kosovo i Metohiju. Kako su predsjednici... Samo da ubrzamo ljudi, da ne ostanemo do 10 uveče. Kako su vaše očekivanja za 2022. godinu u širem planu, odnosno da li očekujete malo jače, snažnije pritiske na Srbiju ili možda održavanje međunarodne konferencije o Kosovu i Metohiji? I ako može, molim vas samo još jedno. Vi ste i malo čas govorili o značaju mira i stabilnosti za ovaj deo Evrope. Međutim, uprkos tome što se vi konstantno zalažete za mir i stabilnost, na dnevnom nivou stižu optužbe na vaš račun da vi želite veliku Srbiju, da je Srbija sa vama na čelu faktor nestabilnosti u regionu i to obično stiže iz Prištine, Zagreba i Sarajeva, ali nažalost istovremeno i od opozicije u Beogradu. Koji je krajnji cilj ovih optužbi iz polja, a koji iznutra? Hvala vam. Što se tiče Kosova i Metohije, naravno da imam strah, jer kad imate političare koji se ne ponašaju racionalno i dovoljno odgovorno, već se bave situacijom negde drugo i poput velikih filozofa, pitate se ponekad liče li na Marksa ili Niče u pokušaju i čak i Hegela u pokušaju, ali u svakom slučaju brine me činjenica da oni nemaju struje po 8 sati, nekad i 10 sati dnevno i da to uzrokuje dodatne političke trzavice, dodatne političke probleme i zato se plašim da će da krenu u provođenje nasilja, ali mi nemamo tu mnogo izbora. Satarani smo u ugao. Jedino što možemo to je da se čuvamo, štitimo i branimo. U svakom smislu, pregovaračkom, fizičkom, svakom drugom. Nemate mnogo čak ni da razmišljate, nemate alternative. Naše je da budemo mirni, staloženi, da reagujemo na takav način, da uvijek budemo faktor sigurnosti i stabilnosti, ali sa druge strane, nisam siguran možemo li to isto da očekujemo od njih. Što se tiče vašeg drugog pitanja, Srbija jeste faktor stabilnosti, a ja ću vam navesti samo nekoliko slučajeva. Kada vam neko kaže iz Sarajeva, ne mogu da kažem da su česti, ali postoji takvi napadi, da Srbija nešto radi, jer valjda im je Republika Srpska mala, jer su oni mnogo veliki da bi Republika Srpska pravilo neki problem, nego je tu uvek Srbija, pa i Rusija i tako dalje. Ne znam kako nas sve uvezaše po tom pitanju. Vi nikada nemate ništa konkretno. Jer šta god da uradim, oni uvek kažu to se ti foliraš, to se ti pravdaš, to se ti praviš, znamo mi da sve ti organizuješ protiv nas i tako dalje. Priština i Zagreb, to je već potpuno vidljiv pakt od medijskog
finansijskog do vojno-policijskog do svakog drugog, tako da to nije neka velika novost, to nije neko posebno iznenađenje. Zašto je to tako? Zato što postoje ljudi koji misle da samo nepostojeća Srbija je dobra Srbija, u svakom smislu reči. Ne postoji Srbija koja bi bila za njih dovoljno mala, a da nije velika. U svakom smislu. I sada ćete moći da vidite da svi koji su bili moji prethodnici su u stvari bili mnogo bolji. Logično je, zato što je Srbija bila veoma slaba. Zato što je srpska reakcija na proglašenje nezavisnosti Kosova bila jedan pobeže u Rumuniju, drugi razmišlja kako da završi jedan skup i to je sve. Naša reakcija 17. marta 2004. je bila takva da su izdali dva saopštenja i da su krenuli međusobno da se optužuju ko je učestvovao u napadu na džamiju i da trče po ambasadama da prebacuju krivicu na onog drugog. Je li tako, ljudi? Je li to bio odgovor Srbije? Pa jeste, svi se sećate toga. Pa naravno da im je takva Srbija bila potrebna. Vi svakoga dana slušate iz Zagreba pohvala na račun nekih od mojih prethodnika, pa logično je. Oni nisu hteli da učestvuju u pravljenju filma o Jasenovcu. Oni nisu hteli da učestvuju ni u radovima na hramu Svetog Save na ozbiljan način. Nisu hteli da daju ime bulevaru junaka sa Košara. Nisu hteli da daju junaku. Pa što bi mene voleli? A zašto da me vole? Bio bih veliki evropski lider i svetski lider da sam pustio da mogu Srbiju da gaze i da Srbija propada i nestaje. Ali ako sam problem zato što Srbija brže napreduje od njih, bit će klackalica u nekoliko stotina miliona evra BDP Srbije i Hrvatske na kraju godine. Zato mi je važno svakih 0,1 i tako dalje. A zato kod njih vidite nervozu i gledajte za dan ili dva novi tekstovi i novi serijal od 20 tekstova protiv mene. Sećate se da sam nedavno bio optužen da sam učestvovao u prebijanju zatvorenika u Petrinji u kojoj nikad u životu nisam bio. To su svi regionalni mediji objavili. Posle toga puj pike ne važi, izvinite, šalili smo se. Malo smo lagali, nema veze. Nikad u životu nisam bio. Nikad sam godinu dana imao, nisam bio tamo. Nikada. Dakle, nema laži sa kojom se nećete suočiti zato što je mnogima potrebna slaba Srbija. Ne mogu da se naviknu na snažnu Srbiju. A kada govorimo o našoj reakciji, nikada nisam odgovorio na bilo šta ili gotovo ni na šta što stiže iz Sarajeva, zbog čega se moj drug Aleksandar Vulin redovno duri i ljuti. Bio sam taj koji je pokrenuo nešto što je veoma važno i ljudima koji svakoga dana lažu bošnjačku javnost, kako postoje tajne optužnice u Srbiji. Želim svakog Bošnjaka sa teritorije Bosne i Hercegovine da upoznam sa činjenicom da nema ni jedne tajne optužnice. Da smo dali sve krivične prijave koje postoje protiv, evo pogledajte, Vulin još ne može da podnese to. Dakle, sve, pa jeste, imali smo drugačije mišljenje po tom pitanju. Ja mislim da je naš potez bio dobar. Dali smo im sve krivične prijave u 33 slučaja, ako se ne varam. 34. U 34 slučaja, dakle, krivične prijave gde ne postoji optužni akt, ali gde bi ih neko mogao da privede državljane Bosne i Hercegovine, mi smo ih dali Bosni i Hercegovini na odlučivanje. Njihovom tužilaštvu. Nema ni jedne više. Slobodno mogu da dođu da posete i svoje rođake u Srbiji, da posete Beograd, da posete Novi Sad, da posete Kopaonik, da dođu na svako mesto, ne postoje tajne optužnice. I nemojte više da vas lažu. Oni to nisu uradili za nas Srbe. Druga je stvar što mi znamo protiv koga oni vode postupke, protiv koga postoje prijave da su državljani Srbije. Ali vam mi saopštavamo, oni to nama nisu učinili, mi njima jesmo. Sve što treba da učinimo na stabilizaciji i na sigurnosti i na očuvanju mira, mi zaista činimo. Ali kad pričate o tome da u njima nije problem, Kurti traži da pričamo samo o međusobnom priznanju, neće da priča o nestalim osobama.
neće da priča o onome što je potpisao zajednici srpskih opština. Tako da kada slušate slatkorečive govore, samo uvijek treba imati u vidu da ne govore istinu. Izvolite. Hvala. Izvolite. Irena, insider, izvoli Irena. Hvala. Dakle, od svega što je moglo da se čuje nakon hapšenja grupe Veljka Belivuka... Irena, samo mikrofon malo bliže, molim te, ne čuješ se. Od svega što je moglo da se čuje nakon hapšenja grupe Veljka Belivuka o saradnicima mafije u državnim institucijama, podignute su dve optužnice protiv nekada visokih funkcionera MUP-a zbog trgovine uticajem. Da li je to kraj istrage o saradnicima i zaštitnicima Belivuka u državnim institucijama? I htela sam da vas pitam oko skladišta gasa, priča se o Banatskom dvoru koji je već 13 godina većinski ruski. Šta se dešava sa projektom skladišta gasa srpske ITB? Čemu se radi? Hvala na ovom drugom pitanju, hvala i na prvom, ali za ovo drugo pitanje, drago mi je da ste ušli dubinski u to pitanje. Ja mislim da je bilo, ne mogu da kažem 100% odgovornosti, ali deo odgovornosti za lenjost u postavljanju tog pitanja leži i na nama. Sve ove godine. Ne 13 godina, već i ranije. Kakva ste zemlja, kako možete se razvijati da nemate gas? Što se tiče srpskog ITB, ja ne znam da li znate tehnologiju. Dakle, mi sad pregovaramo da podignemo to na 1.000.000 m3, ovo što možemo u Banatskom dvoru, a mi bismo za sebe da otvorimo ITB. Međutim, ITB je jedno mesto, ljudi ne znaju, blizu Banatskog dvora, dakle, to je srednji Banat ka rumunskoj granici, dakle, ne možete vi da napravite skladište gasa gde vi želite, već tamo naftu i gas i tu je gotovo iscrpljeno u potpunosti, ali tu opet zbog istražnih prava koje su Tadić, Škundrić, ne mogu da se setim i ne mogu da kritikujem to, da budem iskren. Da li... Ne, ne, samo hoću da... Nikakav mi problem nije. Da vam kažem, postoje ljudi koji ne mogu da saslušaju drugog, ali vi to na pristojan i šarmantan način uvek uradite. Dakle, što se toga tiče, kada dođete do kraja, do ispumpavanja gasa, izlačenja gasa, onda vam je to zemljište, to tle vam je pogodno za skladište gasa. Mi mislimo da je danas to trenutak i krenut će naše razgovore sa ruskom stranom po tom pitanju. Za nas je prioritet da uvećamo količine koje mogu da budu u skladištu. Mi smo pre 2 meseca da će te dodatne količine gasa nam dolaziti od 1. januara upravo odatle i takav je bio smisao mog razgovora sa predsednikom Putinom, jer je to za nas i najjeftinije i najjednostavnije za preuzimanje i da odmah bude u sistemu i da manje para potrošimo. To je što se gasa tiče. Što se tiče gospodina Belivuka, ja mislim da oni nastavljaju da rade, ali to su, jedan je najviši funkcioner, efektivno MUP-a, dakle, a drugo ne znam ni ko je tačno lice, da vam budem iskren, ali nije ni važno, oni će da urade za sve koje postoje dokazi o izvršenju bilo kakvog krivičnog dela, i tužilaštvo i policija će u skladu sa svojim nadležnostima preduzimati mere. I po tom pitanju jednostavno nema zaštićenih. Računam samo što nas nisu pitali kad smo bili u Ritopeku, pošto su govorili da smo mi to kupili za sebe. Ali dobro, tako to ide, znate. Tako to ide kad mislite da je politika sve moguća. Da vas podsjetim zašto smo sve bili optuživani. Izvolite. Izvolite, Gordan Uzelac, televizija Pink. Gordan, izvoli. Dobroveče. Moje prvo pitanje je, negde ste rekli... Ljudi, samo da vam kažem, ja imam snage da s narodom razgovaram 4 sata, ali teško da mogu da izdržim na konferenciji za novinare 4 sata, nisam Putin. Tako da, ako možemo malo kraće, bit će dana. Izvolite, Gordan. Hvala, a sećamo se i vaših 9 sati u Skupštini, tako da možda... Bio sam 13 i po sati u Skupštini, nisam napustio salu. Biću kratka. Moje prvo pitanje je, na šta ste vi kao predsednik Srbije ponosni ili šta je ono najbolje što je urađeno? Evo, 3 stvari mi nabrojite u prethodnoj godini, a šta je ono što vam je teško palo, zapravo najteže?
Moje drugo pitanje je, ekologija je nekako u posljednje vreme postala pitanje iznad svih pitanja i prevazilazi ekologiju, pa tako je Centar za ekologiju rekao da bi trebalo ukinuti termoelektrane u Srbiji i da Srbija odustane od nuklearki. Šta to tačno znači, da li je to realno? I moje posljednje pitanje. Američki ambasador komentarisao je, zapravo izjavio je da je on zemlja u regionu, zapitao bi se zašto se Srbija naoružava. Da li je to normalno da od jednog ambasadora čujemo da to komentariše i da li sad od Srbije možemo da očekujemo da komentariše naoružavanje Amerike? Hvala. Najpre što se tiče termoelektrana i dugoročnog odustajanja od pre svega modularnih nuklearki koje su veoma bezbedne i koje su sad na najvišem mogućem nivou. Sve zemlje koje danas imaju struju imaju nuklearke, i Bugarska, i Mađarska, i Slovenija, koje nemaju problema. Francuska ima problem zato što deo nuklearki ispao iz sistema. Ali o tome nam predstoji duga rasprava godinama pred nama i ne mislim da ljudi mogu do veka da se ponašaju iracionalno kao što neki misle da mogu. Kad kažete da ugasimo termoelektrane, pa nema problema. Hoćete odmah da ih ugasimo? Imaćemo potpuno crnilo u Srbiji, nema nigde struje. Ali apsolutno nigde imamo blackout odmah i sve vreme. Nema struje nigde. Pa ću da pitam sve te stručnjake i sve te genije, a kako ćemo bilo kojem detetu mleko da podarujemo? A kako ćemo da živimo? A kako ćemo da se grejemo? Pošto deo ljudi nam se greje na struju, koristi nisku cenu električne energije i to koristi za zagrevanje prostora u kojima žive. A šta ćemo da radimo sa industrijom? Da se vratimo u srednji vek? Kako da to izvedemo? Da živimo. Najlakše je nešto kritikovati. Zato uvek, i pozivam se na reč Imra Kana koji kaže da bi izbjegao kritiku moraš ili da ne radiš ništa, ili da ne govoriš ništa, ili da budeš niko i ništa. Tako da ja volim da budem kritikovan. Ali ponekad su te kritike tako besmislene da ne znate šta da odgovorite. Nema problema, kažete ljudima, uživat ćete u čistom vazduhu, nećete baš u čistom vazduhu jer će od ljudi da se greju na drva, a sva fosilna goriva im donose najveće zagađenje vazduha. Dakle, nećete baš imati čist vazduh, ali nema problema, nećete imati termoelektrane koje su na ugalj ili lignit, kako god hoćete, dakle, nešto čisti vazduh u tih nekoliko mesta, ali nećemo baš imati ni struje, ali uopšte je nećemo imati. I nikad je nećemo imati. Kažite to ljudima. Kažite ljudima istinu. Kažite ljudima da će 6000 ljudi u Kolubari da dobije otkaz. Kažite ljudima da će svi u Kostolcu da dobije otkaz. Kažite svima da će svi u Boru da dobije otkaz. Majdanpeku. Kažite to ljudima pošteno, nemojte da ih više lažete. Kažite svima da će u Resavici od Jasenovca u Žagubici do Baljevca ili ne znam kojeg drugog mesta u Srbiji, tamo kod Ušće i Raške, da će svi da dobije otkaz. Kažite im to pošteno, što ih lažete više. Nego što niste videli kako izgleda kada se diže narod koji misli drugačije. Zato što postoje odgovorni ljudi u srpskoj politici i srpskoj državi koji moraju da vode računa o svemu. I koji je u redu da trpe pritiske jedne strane, ali ajde ljudi, malo se umirite. Umirite se bar po pitanju gašenja termoelektrana u trenutku kada je pitanje ko u regionu će imati struje, ko neće. Što se tiče tri stvari na koje sam ponosan, teško mi je da to kažem, ali ponosan sam na način na koji smo se borili sa velikim zlom kakva je korona, izgradili tri bolnice, fascinantne bolnice sa više od 2000 ležajeva intenzivne nege, obezbedili vakcine najbrže u Evropi, što ne moram da vam govorim koliko je bilo teško, obezbedili sve lekove koji se proizvedu u Sjedinjenim državama i hvala našim i američkim partnerima po tom pitanju. Sve lekove koje oni proizvedu, mi odmah ugovorimo i već danas vidim da molnupiravir spašava živote ljudi. Veoma sam srećan zbog toga. Posebno dobro reaguje na ovaj omikron soj i hvala stručnjacima, posebno, kako se zove ove devojke, žene što su došle na infektivnu kliniku iz Londona i tako dalje, koje savjetuju kako da se ti lekovi daju, kako da se terapija isporučuje i koji su izuzetno zadovoljni time. To je jedna stvar.
Druga stvar je ono što ja sam... Time se bavim najviše i najduže, a to je izgradnja naše infrastrukture, dakle od puteva, autoputeva, pruga i naravno fabrika Beograda na vodi. Ako sve to može da stane u jedan, to bih rekao pod broj dva. I pod tri, ponosan sam na to što posle mnogo godina na vlasti imali smo snage da pokažemo, ne svi, ali neki od nas, da želimo da razgovaramo sa ljudima, da želimo da čujemo ljude, da želimo i da možemo da ih saslušamo, da možemo da razumemo i njihove kritike i da na njih možemo da odgovorimo. Nekada ne možete da pronađete racionalan odgovor, ali pokušate koliko je moguće da smirite strasti, da smirite tenzije. To su tri stvari kojima sam zadovoljen. Naravno, ono čime nisam zadovoljen, to je lista duža, ali to je valjda normalno, uvek želite da bude bolje, uvek želite da uradite više. Ni sobom nisam dovoljno zadovoljen. Zadovoljen sam delimično trudom, angažmanom. Ovo mi je i lično bila teška godina bez bilo kakvog odmora, bez ičega, bez mora, planina, bez ičega. Ali kad pogledate rezultata, na kraju svodi se i na stopu bruto domaćih proizvoda i na ono što smo za ljude mogli da uradimo. Taj rezultat, ili kako mi to kažemo, taj semafor na kraju krajeva, kao na fudbalskom ili košarkaškom terenu, pokazuje sve. Tako da sam time zadovoljen. Što se tiče naoružavanja, ja izuzetno poštujem američkog ambasadora Antonija Godfrija, smatram ga korektnim čovekom i prijateljem naše zemlje, zato me iznenadila ova izjava. Svoj odgovor mogao bih da podelim u dva dela. Jedan je taj da, iako su svi u našem okruženju, ne računajući Bosnu i Hercegovini, čiji deo rukovodstva izražava srpski deo rukovodstva, ne, svi u NATO, dakle, i Crna Gora, i Severna Makedonija, i Bugarska, i Rumunija, i Mađarska, i Hrvatska, svi. I šire okruženje, svi su u NATO. Svi se naoružavaju. Naoružavaju se koliko god da mogu i koliko god da je njihova ekonomija im to dozvoljava. Mađarska, Rumunija, Bugarska, sa kojima imamo izrazito prijateljske odnose, svi se naoružavaju veoma značajnim kapacitetima, o čemu mogu, ako ste zainteresovani, da vam pričam satima. Ali je meni interesantno da li je bilo koji američki ambasador, recimo u Hrvatskoj, pitao nekoga kako će Srbija da reaguje kada poklonimo 16 Kajova helikoptera Hrvatskoj. Kako će Srbija da reaguje ili šta će da misle susedi kada im poklonimo, a nešto i prodamo, Hellfire raketa. Da bi ljudi znali šta to znači. Dakle, podignemo se helikopter izvrsnih performansi. Ne može da se meri sa našim Mi-35, odmah da to imate u vidu. Mi-35 je značajno bolji kombat helikopter, ali odličan helikopter. Podignete se i sa, recimo, udaljenosti od 8 km, čak i preko nečije granice, možete da tučete nepogrešivo vođenim Hellfire raketama protivničke tenkove, oklopna vozila i druge cilje. Kako se nisu pitali kada su prodavali 16 pancer haubica Nemci Hrvatima, koje je strahovito moćno oružje, a nama nisu hteli da prodaju ni Heckler Koch puške. Valjda misli da mi ne možemo da napravimo, pa smo napravili izvanrednu modularnu pušku. Kupili smo tada u Belgiji Skar puške, lično sam molio, tražio i to smo uspeli da obezbedimo. Šta mislite, da Srbija treba da ostane slaba kao što je bila 90. godina ili 2000. godina? Kada ste nam plaćali po 100-150 dolara da uništavamo naše strele, mi više ništa ne uništavamo. Naša vojska napreduje i raste. Što vam kažem koliko strela imamo sada u resursu, koliko zolja imamo u resursu, šta smo sve uradili, kako se to kaže, ispravnom stanju, spremnih za upotrebu. To su desetine i desetine hiljada komada. Kada ponudite Bradley-e nekome, oklopne vozila, kada ponudite, kada date MRAP-ove,
I sve pričamo i o desetinama i stotinama vozila. A onda je to sve u redu. Ne pitate se kako će njihovi susedi da reaguju, to jedini koji nisu u NATO-u. Doduše, Austrija nije u NATO-u, možda se neki spremaju da napadnu Austriju. A smijete se vi, smijem se i ja, šta ćete? E, tako to izgleda. Srbija ni jedan sporazum nije prekršila, imate ovaj regionalni sporazum o naoružavanju. Srbija ga nije prekršila, ni na koji način. Srbija oruđe kad kupuje oružje, to je najvećim delom defanzivno oruđe i oružje. Kada kupujete nešto čime biste štitili svoj vazdušni prostor, time ne ugrožavate, posebno kada govorimo o protivvazdušnoj odbrani, time ne ugrožavate ničiji drugi prostor, samo štitite svoj. Da nam se ne bi ponovilo da nam heroji ginu u MIG-ovima 21, kao što je to nekada bio slučaj, gde ih pošaljete kao u mrtvačkom sanduku na najmoćnije letelice sveta. Zato Srbija danas ima 4+ generacije, lovce, bombardere, razmišljamo o nabavci dodatne i lovačke i lovačko-bombarderske avijacije. Kad kažem razmišljamo, pri kraju smo da donesemo konačne odluke o dodatnim protivvazdušnim sistemima, zato što je za nas sigurnost i bezbednost naših građana na prvom mestu. Mi time odvraćujuće delujemo na svakoga ko bi pomislio da ugrozi našu zemlju. Ništa više od toga. I to je nešto što je za nas veoma, veoma važno. Mi imamo slobodarski duh, slobodarsku tradiciju, želimo da imamo snažnu vojsku. I ako me pitate, nama su 2000-ih uništavana ekonomija, pljačka svih resursa, fabrike gašene, katanci svuda stavljani, ljudi bez posla ostajali. Ali ono što je ljude u Srbiji posebno pogađalo, to je što su im gazili ponos, to što su nam uništavali armiju, to što su nam gazili vojsku. Nije uporediva današnja vojska Srbije sa vojskom iz tog perioda ili perioda 90-ih. I vojska Srbije će nastaviti u skladu sa svim međunarodnim propisima i regionalnim sporazumima da snaži i jača, ne ugrožavajući nikoga, nikome. Ali našim snaženjem ograničavamo pretnju drugih po nas. A drugi deo odgovora bi mogao da bude... Drugi deo odgovora bi mogao da bude... Pa čekajte, to nam kažete vi koji imate, hvalite se budžetom, gledao sam CNN i Fox sinoć. Sinoć. Ili rano jutros, nemojte me držati za reč. 770 milijardi budžet. Pa to je... Da dodamo i sve ono drugo što mi uradimo iz TBR-a i drugih stavki, ne samo za Ministarstvo odbrane, to je kako god okrenete negde oko 650 puta više nego Srbija što troši. A šta će vam ljudi, nama trebaju energenti, nama treba razvoj, razvoj ekonomije. Šta će vam 650 puta više para nego Srbije? A niste 650 puta nego 60 do 65 puta veći od Srbije po broju stanovnika. Šta će vam proporcionalno broju stanovnika 10 puta veće ulaganje nego Srbije? Ali evo neću da postavim to pitanje. Izvolite ako imate još jedno pitanje, dva pa da privedemo kraj. Izvolite, televizija N1, Nenad, izvolim. Hvala, Nenad Nešić, N1 televizija. Poštovanje predsjedniče, pošto je godišnji pres, nadam se da ćete imati razumevanje za jedan duži uvod, ali će pitanje biti samo jedno. Evo i pročitat ću da budem... Ja bih voleo pitanje, taj uvod... Pa evo, brišću uvod pres. Uvod imate svaki dan. Šta je te napisao na sam da ne propadne? Nemoj, pustit će vam i dva uvoda na vašoj televiziji. Dajte pitanje ako može. Da. Hvala vam. Ove godine imali smo nekoliko pokušaja atentata na vas, a nemamo ni jednog osumnjičenog. Nudili ste nekoliko... Nismo imali ni jedan pokušaj atentata. Mogu sam da završim. A vi u stvari došli na političku tribinu, molim vas, izvolite. Hvala vam. Odmah je trebalo da mi kažete to, ja uvek poštujem političke protivnike i politička tribina je dozvoljena. Izvolite. Idem iz početka. Ajde, ajde. Ove godine imali smo nekoliko pokušaja atentata na vas, a nemamo ni jednog osumnjičenog. Nudili ste se nekoliko puta za poligraf, nijednom niste otišli. Ministar Stefanovića su vaši najbliži saradnici optužili da vas je prisluškivao, on je i dalje ministar odbrane. Ministar Mali i dalje vodi finansije, iako je potvrđeno da je plagirao doktorat. Milan Radojičić, potpredsednik Srpske liste i biznismen blizak vlasti Zvonko Veselinović, koji rade na autoputevima, na crnoj su listi Amerike. Pravosuđe pušta Šarića, Koluviju, Simonovića.
Poslanici jednostranačke skupštine svakodnevno vređaju i targetiraju političke protivnike, novinare i umetnike. U Srbiji je vakcinisano tek nešto više od polovine stanovništva, a sa brojem mrtvih se manipuliše. Rukovodstvo EPS-a koje ste vi postavili dovelo je do energetskog kolapsa. Inflacija je već pojela najavljeni rast plate i penzija. I mnogo toga nisam nabrojao. Pitanje, osjećate li se odgovornim za sve ovo? Hvala vam najlepše. Zahvaljujem se. Ovo je, ja sam očekivao da će biti miting nešto bolji, sadržajniji. Ali to su uobičajene fraze i neistine koje svakoga dana ponavljate. Ništa više od toga, ali hvala vam na prilici da vam odgovorim na svaku. I molim vas da me dopunite, čuću vas za svaku koju nisam odgovorio. Kažete, bili su pokušaji atentata. Ne znam ni za jedan. Da li neki misle da su neki planirali ili nisu planirali atentat? Da li su dobili informaciju iz određenih bezbednostnih službi da je bilo ideja i planova? Pa njihov je posao da to spreče, to je sasvim moguće. Ne vidim šta je tu vas pogodilo, to što nije uspeo atentat ili to što su, mislite, nekome podizali rejting pokušajima atentata. Ne znam šta vas tu više kopka. Što se tiče prisluškivanja i svega drugog, koliko znam, upravo je u toku ili pisanje ili je napisan optužni akt, baš za krivično delo prisluškivanja. Tako da lice koje su učestvovalo u tom protivzakonitom činu će snositi odgovornost, krivično pravnu odgovornost. Ali ja se pozivam i na one koje vi podržavate iz bivšeg režima. Svakoga dana. Pa oni su me upozorili i rekli, pa zašto ne skloniš Miću Grčića? On ti je prisluškivao i oca i neke druge. Tako da vama hvala i vašim političkim štićenicima na tome što ste u potpunosti zabrinuti za mene i što potvrđujete i ono što ja nikada nisam izgovorio, a to je da su prisluškivali članove moje porodice neki ljudi. Ja to ne bih znao da to nisam čuo na vašoj televiziji. Ja to ne bih znao da to nisam čuo od ljudi koje vi podržavate. Ja sam to od njih saznao. Tako da, pitanje za nadležne organe, kako je moguće da nisu poverovali onima koji su rekli da u Moroviću se prodaje droga, u Moroviću se prodaju kokošija jaja. Ali dobro, to je već za nadležne organe velika kritika za njih. Što se tiče Siniše Malog i... Prvo, ja mislim da je Siniša Mali, pošto mi je lako da kritikujem sve, mislim da je Siniša Mali najbolji ministar finansija u celom regionu, mislim da je izvanredno obavio svoj posao, mislim da je izuzetno stručan, ali ima nešto kod nas i popravili ste me raspoloženje tim pitanjem, zato što uvek dođemo do toga pitanjem, nije pitanja već političkim traktatom i mitingovanjem. Dakle, uvek, pri tome ne mislim na vas, vi ste veoma učtiv čovek, dakle, mislim na političare koje podržavate, da recimo uzmete u obzir Đilasa ili Tepić ili, kako se zove onaj iz Trstenika, onaj što je pljačko tamo za gas i za svoje Aleksić. Pogledajte, svakoga dana čujete kako nestručni ljudi upravljaju ovom zemljom. Aj pogledajte ocene Siniše Malog i pogledajte ocene ovog stručnjaka iz Trstenika. Ponavljači, jediničari, najgori svakoga dana kritikuju one koji su uvek bili najbolji. Ili pogledajte moje ocene i pogledajte Tepić, Đilas, koga god hoćete od njih. Fakultet, školu, koji god doba života. I uvek ti najgori sebe predstavljaju, imaju potrebu zato što znaju koliko su loši, da sebe lažno predstavljaju kao najbolje, a one koji su od njih neuporedivo bolji, pokušavaju da predstave kao najlošije. Kažete o crnoj listi Sjedinjenih Američkih Država. Pa šta ćemo uskoro ako na crnoj listi budu i mnogi ljudi iz Republike Srpske? Pa da im zabranimo da pređu u Srbiju? Da im govorimo da su kriminalci zato što su to tako rekli Amerikanci? Molim vas, ako nešto znate, krivičnu prijavu podnesite, istog sekunda ćemo na svaki način da tu krivičnu prijavu odgovorimo. Što se tiče mojih prijava da idem na poligraf, ja sam uvek otvoren za to i čudim se da me nisu pozvali da me pitaju nešto. Posebno kad smo Vulin i ja kupovali kuću u Ritopeku i tako dalje. Ali ne zaboravite, ja sam na poligrafu bio. Ako me god od ovih koje štitite svaki dan
koji su zemlju uništili, a koje nam predstavljate kao najbolje na svetu, pozovete na poligraf, ni jedan se ne odazove. Da vas podsjetim, kada je Pajtić govorio, lagao, govorio neistine, ja sam otišao na poligraf i uradio poligraf. A on nije. Nije smeo. I uvek pronađu dovoljan Leibnicov, dovoljan razlog da se na poligrafu ne pojave, pa onda idu teorije na vašoj televiziji od 4 dana kako poligraf nije važan, kako to nije pouzdano sredstvo saznavanja informacija i svega drugog. Uzgred da znate, može poligraf da ne radi, ali ne možete da ga varate. Možete da ga varate na taj način da odmah vidite da nema emocionalne reakcije, ali ne možete da ga prevarite u činjenicama. Ali, kako bih vam rekao, to je nešto sasvim drugo. Što se tiče jednostranačke skupštine, želim da vas obavestim da to uopšte nije jednostranačka skupština, da ima mnogo političkih stranaka u toj skupštini. Da ste ponekad bili oduševljeni višestranačijem i posebnim inicijativama Šaipa Kamberija, kojeg ste predstavljali kao lidera opozicije. A ta skupština je takva, da vas podsjetim, upravo zato što jedan, čak i glavni odgovorni urednik Nove saopštava i kaže, pa na izborima nismo učestvovali ne zato što su bile loši uslovi, već zato što smo bili slabi. Zato što je opozicija bila slaba. I to sam priznaje, kao i svi drugi. Ali vam hvala na tome što mi sad saopštavate da su uslovi izvanredni i da su mnogo bolji. Pa će ovi štićenici učestvovati na izborima. I zaista im hvala na tome, to je divna poruka za ceo svet, za Evropu, za demokratsko društvo u Srbiji. Važno je da ljudi znaju da su izbori neuporedivo bolji, oni su se izborili za te izborne uslove i to je velika, velika stvar. Kao što sam siguran da će ono što Evropska unija, na čemu Evropska unija insistira, pa i Sjedinjene države, a to je referendum, jer bi to značilo pobedu pravne države u Srbiji, da će pozvati ljude da budu za. Dakle, ja sam siguran u to. Odgovorni su ljudi u pitanju. Kažete, broj mrtvih se manipuliše. Ja moram da vam kažem da je to jedna od najbestidnijih i najbesmislenijih optužbi. Kao država smo uradili sve što možemo da zaštitimo ljude. I nije tek nešto preko 50, već je gotovo 60% ljudi vakcinisano sa 2 doze. Što je na nivou evropskog proseka. Ali kad imate u vidu koliku podršku ljudi imaju i od dela tajkunskih medija i od političara koji im se dodvoravaju, pa podržavaju i upad u skupštinu upravo takvih grupa, onda moram da kažem da smo se dobro izborili sa svim tim. Sa druge strane, što se broja mrtvih tiče, morate samo da mi objasnite od koga vi to polazite kada mislite da će neko da sakrije nečiju smrt. Svačija smrt u bolnici, na lečenju, je konstatovana. Imate zapisnik o tome. Čiji bi to interes bio? A šta je to što je država Srbija mogla još da uradi? Otvorili smo nove bolnice. Za razliku od tih koji kritikuju, mi smo napravili klinički centar u Nišu. Evo ga klinički centar u Beogradu pred otvaranjem. Rekonstruišemo i gradimo novi klinički centar Vojvodine u Novom Sadu. Desetine bolnica po Srbiji. 3 nove COVID bolnice sa 2000 ležajeva smo izgradili. Sve lekove nabavili. Šta mislite, šta je to što mi još možemo da uradimo? Ja mislim ništa. Osim da pozivamo ljudi da se vakcinišu i lekare da daju najbolje moguće terapije. To nam govore oni koji su promenili linoleum u liftu kada smo se suočavali sa SARS-om i sa svim drugim bolestima koji nijednu bolnicu u Srbiji nisu izgradili. Moje jedno pitanje za vas. Koju bolnicu su izgradili oni koji nas za to optužuju? Jedno mi recite. Maca pojela jezik. Što se tiče inflacije, dobro je da ne mislite da je pružio nekakav odgovor, samo je rekao da neće da odgovara. Dakle, samo da ljudi ne pomisle da je bilo nekakvog odgovora. Što se tiče inflacije, inflacija je daleko od toga da je pojela povećanje. Ja ću vam sada pročitati sve podatke. Dakle, kada govorite o tome, inflacija će nam, bazna inflacija, završit će se ove godine između 3 i 4%.
Ništa što smo uvećali nije na nivou 3 do 4%, nego značajno preko toga. Pri svemu tome imamo stabilan devizni kurs. Ne zaboravite da od 2008. smo ušli sa kursom i odnosom dinara za 1 evro bilo je potrebno da se plati 75 dinara. Završili smo 2012. na 118 dinara za 1 evro. Danas je 2022. godina, počinje za 2 dana, mi smo na istih tih 118 dinara za 1 evro. Ja mislim da i ta stabilnost kursa i plate koje vam saopštavamo u evrima, a u oktobru je prosečna plata bila 562 evra u Srbiji, a 330 evra 2012. godine, ja mislim da ljudima sve jasno i više nego dovoljno govori. I mislim da su to mnogo važne stvari. Kada sam postao predsednik vlade, javni dug u odnosu na bruto domaći proizvod je bio 78,5%. Mislim da sam tačan broj rekao, recimo. A danas je 57%. I to govori o tome kako je srpska država stabilna finansijski, koliko je jača i koliko je uspešnija. Hvala vam na priliku da vam odgovorim na sve ovo. Ako sam nešto preskočio iz vašeg govora, molim vas da me podsjetite, da ne bude da nisam imao pripremljen odgovor. Nisam stigao sve da zapišem. Malo ste brže čitali. Je li ima neki detalj koji sam preskočio? Nema. A što se tiče ministra Stefanovića, za to su nadležni organi zaduženi. Ja sam vam bezbroj puta govorio, imao sam svoj razgovor sa Nebojšom Stefanovićem, ali da budem sasvim otvoren, kada vodite državu, čak i kada vodite političku stranku koja je najveća u zemlji, najveća i u regionu, onda imate dodatnu odgovornost i ne smete da budete lični. To je kao kada vi čitate svoj govor i onda vidite da je gotovo sve potpuno lično, a da nema veze i da je daleko od činjenica. Ja moram da razmišljam na način da ljudima morate određene stvari, ukoliko nema izvršenja krivičnog dela, a za to su zaduženi nadležni organi, a ne ja, dakle, govorim o našem ljudskom odnosu, i određene stvari da oprostim, i da pokažem veću širinu, i ne smijem da se ponašam onako kako su se ponašali ljudi u Demokratskoj stranci, skidajući glavu svakome ko bi pomislio nešto drugačije da čini i da izgovori. Pa su tako izbacivani svi od Čedomira Jovanovića, Borisa Tadića, Dragana Đilasa, Bojana Jeremića i ostalih. Svi su izbacivani, pa će sad valjda ponovo da se sklope, računaju, bit će plena opet. Ali da o ome ne bih čak ni govorio da me niste pitali. E, tako ne sme da se ponaša neko ko je odgovoran. I mora onome i ko je slabiji na nivou političke stranke da pruži dodatnu šansu. Nebojša je inteligentan, dovoljno pametan da razume određene stvari i verujem da će svojim radom se truditi da pokaže da je stvari razumeo i da pokaže dobre rezultate u budućnosti. Ukoliko, naravno, nema odgovornosti za krivično delo, za to nisam nadležan ja i nisam ja da sudim ni da tužim, već je to posao za neke druge organe. Izvolite, poslednje pitanje. Srpski telegraf, Kristina, izvolite. Dobro večer, gospodine predsedniče. Kristina Ilić, Srpski telegraf i portal Republika. Imam dva pitanja. Prvo je, kako komentarišete to što se danima po društvenim mrežama i nekim medijima koji su naklonjeni opoziciji kritikuje Kula Beograd, odnosno način na koji je ukrašena i njena novogodišnja rasveta? Drugo pitanje, skoro nedavno ste zapravo rekli kako ste obišli, posetili, otvorili i zapravo postavili kamen temeljac na oko 250 fabrika. Tako ste rekli, da. 250? Do sad. Ukupno, da. Ok. Da. Samo proveravam, jesam li tačno rekao. Izvinite, Kristina. Ništa, ništa. Zanima me, odnosno zanima nas, kako je to uticalo, ako mogu da se izrazim slikovito, na krvnu sliku Srbije. Hvala. Na fabrike jesu, možda ste najbolju sintagmu upotrebili, krvna slika Srbije. To je suština uspeha i rasta. I sad je meni interesantno nešto. Ja sam to juče pričao svojim saradnicima.
Išli smo kamen temelja za Nidek, otvarate Beri Kalebo, kamen temelja za najveću fabriku Kontinentala. 10 puta je čitanije to što sam potapšao po ramenu mladića koji se zbunio pred ljudima. I nije mi žao zbog toga, zato što to govori da ljudi imaju emocije i da im je stalo do tog momka i tako dalje. To je divna osobina kod nas. Ali nikada nisam razumeo zašto otvaranje fabrika privlači toliko malo pažnje. Zašto to ni vas, novinare, ne interesuje toliko. Zašto to i ljudi u Srbiji, možda smo ih navikli. Možda je sad to postalo uobičajeno. Možda ljudi samo i očekuju najbolje rezultate. Možda to više nije novost, možda to nije vest. Ali mi je žao zbog toga. Fabrike su ključne. Fabrike, kad vidite, kad smo sad obilazio, kad sam razgovarao sa narodom u Sjenici, ti ljudi razumeju da bi se sve promenilo, da bi budžet opštine, da bi sve bilo drugačije da tamo postoji fabrika. Mi smo u početku imali samo tekstilne fabrike, kada je trebalo zaposliti ljude, ali je to bilo važno za Lebane, Mali Zvornik, Krupanj, pa čak i za Niš i Leskovac. A danas idemo i do R&D centara, dakle, do najviših tehnologija u automobilskoj industriji i tako dalje. To vam je dokaz kako vam se menjala krvna slika u stvari. Od užasno loše i teške do toga da ste trudom, radom, lekovima uspeli da tu sliku u potpunosti promenite i napravite drugačiju. Tako da je to jedna stvar na koju sam zaista ponosan. Ponosan sam na Kulu Beograd, jer oni su govorili, mnogi su govorili, mnogi od vas ovde koji su dobronamerni, govorili su da su to moje fantazmagorije i izmišljotine. Govorili da se to nikada neće desiti. A sada kada vidite da cena kvadrata tu dostiže 10.000 evra, da se ljudi jagme da to uzmu, neki koji imaju, i da je to najlepša promenada u Evropi, najlepše šetalište za ljude, sa predivnim sadržajem, da može da bude osvetljena kao Burdž Kalifa, jer smo mislili da je to nemoguće, da može da bude osvetljena onako kako je Times Square u Njujorku, pa se pitam kako onima koji govore da je to kič, i prvo, pa ajde da definišemo kič, mogao bih mnoge filozofe da citiram po tom pitanju, sociologe, ali pa ajde, nećemo sad, čak i istoričare umetnosti, da ulazimo u tu temu suviše široko i suviše subjektivnih stavova. Ali kako je moguće da ste uvijek hvalili onu loptu koja se valja na Times Square u Njujorku? Pa danas kada to imamo, je lepše od toga, odjednom ne valja. Kako je moguće da ste uvijek hvalili Dubaji, odjednom u Beogradu ne valja? Kako je moguće da kad imate ono što svetluca na Eiffelovoj kuli, na sve moguće načine, kako je moguće da je to divno i veličanstveno, a samo u Beogradu ne valja? Ja sam siguran, ne samo da valja, to vide. Jer oni koji idu i koji ne mogu da razumeju koliko ljudi vole Srbiju i da im je Srbija preča od svih nas političara, ti ljudi vide šta je to što je urađeno i kako se radi. I moja poslednja poruka danas jest svima, dakle, da zajedno, da ujedinjeni, zaista možemo sve i da volimo i da se borimo za Srbiju i u sledećoj godini. Mislim da je to godina kada konačno možemo da porazimo koronu i mislim da je to godina u kojoj ćemo na najubedljiviji mogući način pokazati kojom brzinom Srbija ide napred. I na kraju verujem da će to biti godina u kojoj ćemo još veći deo ljudi uspeti da vratimo iz inostranstva u otadžbinu. Jer sve ono što doprinose, sve što rade u nekoj drugoj zemlji, doprinose ekonomskom rastu tih zemalja, naravno i svojih porodica, napretku. A ima li šta lepše kada možete da doprinesete napretku svojih porodica, ali istovremeno napretku svoje zemlje? Ovo je moj poziv njima da se vrate u zemlju, mi ćemo gledati kroz sve podsticajne mere da njihov povratak u zemlju omogućimo. Hvala još jedan put svima vama, želim srećnu novu godinu. I vama koji nas kritikujete, želim posebno da se zahvalim, jer lako je odgovarati na pitanja onih koji su neretko saglasni sa vama, a ja mislim da je veoma važno odgovarati na pitanja onima koji sa vama nisu nikada ili gotovo nikada ni po jednom pitanju saglasni. I svima želim dobro zdravlje, napredak lični, profesionalni, i pozivam vas sad na
kratak koktel ovde u velikoj sali, to je sala Jugoslavija. Da. Mi smo jedini koji nismo ukidali sve što ima veze sa Jugoslavijom. I ne mislim da je to loše. Da budem iskren, dobrodošli ste svi na po jedno piće i sve najbolje. Želim i svim građanima Srbije, želim sreću na Novu godinu. Hvala mnogo. Hvala predsjedniče, drage kolege. Ovim je večerašnje obraćanje završeno. Hvala vam i pridružite nam se na koktelu.